Ako neko misli da može da nas ucenjuje, neće ići tako lako. Poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić iz Brisela, gde je učestvovao na radnoj večeri koju je za lider Zapadnog Balkana organizovao šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj. Priština danas podnosi inicijativu za ulazak u Savet Evrope, što je direktno kršenje Vašingtonskog i Briselskog sporazuma. Šta je sljedeći potez Srbije posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost? To pitamo advokata i člana predsjedništva Srpske napredne stranke Vladimira Đukanovića. Jutro. Dobrodošli. Dobrodošli. Da, vidimo. Ako mi dopustite, evo na početku čestitao bih, danas je veliki praznik i danas je veliki svetac, posebno Srbima u Crnoj Gori, čestitao bih Svetog Vasilija Ostroškog, tako da svima srećan praznik. Naravno, pridružujemo se čestitkama, tako, a ono što moramo da vas pitamo, evo kad vidimo sad ovu novu situaciju ili novo nastalu, čini se da Priština za te svoje, ajde kažemo, poteze ima neku vrstu podrške. Neku vrstu podrške delova ili najvećeg dela. Znate, to bi sad mi trebalo da glumimo onako, da kažemo, to su naši prijatelji, pa potapšemo po ramenima, pa da glumimo se, zakopčavamo na leđe i tako dalje. Naravno da on ima podršku i čitavog zapadnog sveta i to je tako. Neće se to promeniti. Bogu hvala da oni nekada hoće nas da čuju, da porazgovaraju, ali definitivno oni im daju punu podršku. Jer znate, kad bi Srbija tako brutalno kršila bilo kakve dogovore, kao što vidite, Šiptari nemaju taj problem da krše sve moguće dogovore. Znači, da li je Briselski sporazum, da li je Vašingtonski, za njih ne postoji ništa. Sutra mogu da im kažu i te napadnite, gađajte raketama nekim kratkog dometa, na primjer Košumliju ili šta god. Rekli bi, pa nema veze, to je, znate, njihov strah da ih ne napadnete i slično. Znači, sve je njima opravdano, sve je njima omogućeno da rade. I dozvoljeno. I dozvoljeno, i to će tako i biti. Tako da, pošto inače međunarodno javno pravo, nažalost, umrlo, to više ne postoji, nikakvi principi ne postoje, tako i ovdje. E sad, u toj varijanti mi moramo da strašno vodimo računa o kakvoj smo mi poziciji, gde se mi nalazimo, da procenjujemo. Stavljali se negde Briselski i Vašingtonski sporazum u poziciju mrtvog slova na papiru? Ma to ne postoji više. Znači, to postoji formalno. A da ne pričam o rezoluciji 1244, mislim, to je tek skandal do koje granice se to sve krši. Ali je suština ovakva, mi moramo da ovo primimo k znanju, shvatamo šta je gde i da probamo govorimo najozbiljnije moguće u ovoj situaciji, pošto samim Vašingtonskim sporazumom je bilo predviđeno da oni nemaju pravo da traže članstvo organizacijama, a da mi ne tražimo tako njihova, odnosno povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova, pošto oni to krše, onda ćemo mi morati da primenimo očigledno drugačije metode, pa pretpostavljam da će sigurno jedan broj zemalja povući priznanje nezavisnosti Kosova. Znači, krenut ćemo opet u diplomatsku ofanzivu za povlačenje priznanja. A šta drugo da radimo? Znači, mi ćemo morati sebe da zaštitimo. Vučić kaže da je ovo neki pokušaj dovođenja Srbije pre neki svršen čin na kraju krajeva. Nema nikakve dileme. Nema nikakve dileme da pokušavaju da nas isprovociraju na sukob. Suština je proširenje sukoba na ostatak Evrope. Pošto se ovo, naravno, ovo u Ukrajini se neće završiti, ljudi moraju da shvate da će se to samo širiti. I taj sukob će se nastavljati dalje. To je sukob između Rusije, NATO, da je Evropska unija. Možda niste u pravu, je li tako? Ma ne, nemojte da imate nikakvu dilemu. Samo što je ovdje situacija takva da Evropska unija najviše strada zbog svoje pogrešne, katastrofalne, loše procene politike, ali kako god, to će se širiti i oni pokušavaju na prostor Balkana da prošire negde, da zapale vatru, a provocirat će nas do krajnjih granica. Mi moramo da budemo spremni na sve. I moramo da vodimo računa da zaštitimo našu zemlju. A što se tiče naše diplomatije, evo poruka je Nikoli Selakoviću, evo poruka kompletno našem Ministarstvu spoljnih poslova, predsjedniku Srbije, predsjednici vlade, još jako u tehničkom mandatu, ljudi, pripremite se za ozbiljnu diplomatsku ofanzivu. Vučić je najavio šta drugo da radimo. Da. Kaže, sutra će situacija biti još teža jer je Donika Gervala na večeri potvrdila da će podneti zahtev za članstvo Kosova u Savjetu Evrope. I ja ne bih da budem zloslutnik neki, ali mislim da će oni ući u Savjet Evrope. Znači, to je negde moje mišljenje. Ne bi, volio bi da pogrešim, znači, zaista bi sve dao da pogrešim, ali mislim da ćemo oni to obezbediti da uđu u Savjet Evrope, što je skandal. Tamo gde nemaju podršku da budu postali članica poput Interpola i UNESCO, a tamo oni ne apliciraju više. Ali ovde je otprilike obezbede, ajde da kažemo, većinu, a plašim se da će to ovde uraditi. To je naravno kršenje svih principa, kršenje uopšte samog Savjeta Evrope, kako uopšte ulaziš tamo. Mislim, to je... Ali, kažem, međunarodni principi više ne postoje. I vi sad u toj situaciji, kada je to sveopšta otimačina, kada radi ko šta hoće, vi morate sebe da štitite, sve primite k znanju, nasmijete se, jer vi ste naši prijatelji, potapšati po ramenu i tako dalje, ali shvatite šta oni žele vama zapravo da urade i
gledajte sebe da zaštitite. Jedna stvar o kojoj se govori su pritisci za sankcije Rusiji. To je vrlo važno, jer negde Borelj je rekao pozvaćemo sve zemlje Evrope koje nisu radile da to učine. Prvo, mi nemamo našto da uvedemo... Interesantno bilo što je Vučić rekao... Tako je. Mi nemamo našto da uvedemo sankcije Rusije. To prvo ljudi da shvate. Mi nemamo našto njima da uvedemo sankcije. To su besmislice. To je samo hir Brisela i Vašingtona da mi pošljemo političku poruku prema... Simbolički, jel tako? Mi možemo samo sad napravimo sebi štetu zbog gasa. Zato što bi smo onda kupovali po tržišnoj ceni negde na berzama i gas i tako dalje. Mi smo 100% zavisni, ali tako? Tako je. E sad, šta je tu? Verovatno bi nama Zapad obezbedio određeni novac da mi kupujemo, zaduživo bi nas i nije važno. Ali mi bi bili najpopularnija zemlja na ovom svetu da sad uvedemo sankcije Rusiji, izašli bi na tržište kapitala, verovatno bi da bome mogli da trgujemo svuda, investicije bi ovde dolazile. Ali znate, postavlja se na kraju pitanje morala. Znate, nije sve... Pa to malo ko više u politici postavlja. Pa znam, ali ako ste čovek, ako imate negde neki princip u životu, a kako vi da uvedete i da pošaljete tu vrstu političke poruke prema zemlji, koja ipak vam je spasila glavu na neki način da ne budete genocidan narod, da zbog one rezolucije oko Srebrenice, koja vas je u više navrata vam pomogla oko Kosova i Metohije, postoji negde neki moral. A znate, ako se ne držimo morala, kako će ljudi da gledaju na vas? Znate, ne mogu ja zbog nečijeg hira, jer nas ovaj rat ne zanima u smislu... Niti smo ga izazvali, niti učestvujemo njemu. Zanima nas u smislu da pratimo, da spašamo našu glavu, ali me ne zanima da šaljem našu vojsku da bilo gde ratuje. Ne interesuju me interesi ni NATO-a, ni Amerike, ni Nemačke, niti Rusije na kraju krajeva. Interesuju me interesi naše zemlje. Ali ne možete da se ponašate do te mere suprotno moralu. Ja gledam ovde razne bestidnike u Srbiji koji kažu pa neka, zašto da mi to ne uvedemo, zašto da uvedemo? Šta su nam Rusi bilo šta loše uradili pa da mi uvodimo njima sankcije? Smo zbombardovali možda? Dobro, ovo nije samo pitanje sankcija, to je pitanje političko, kako kažu, usklađivanja spoljne bezbednosne politike sa Evropskom unijom, zemlje kandidata. To je hir i bezobrazluk Brisela i Vašingtona da nama to traže. Jer ni oni sami još uvek nisu uveli sankcije na one ključne stvari s obzirom da zavise od ruskih energenata. Videli ste stav Orbana. Tako. I oni sada onako pokušavaju licemerno prema nama da se ponašaju i da nas pritiskaju za razne gluposti zato što žele da ostvare tu vrstu primat. Znate, ako neko želi da odlučuju naše ime, onda u redu, kažite na gospodine Vučiću, Vlado Republike Srbije, vi se povucite, mi hoćemo da imamo kvislinšku vlast, marionetsku, i mi ćemo da njih postavimo da oni donosu odluke kakve vam mi kažemo. A ne da nas ovako ponižavate, da na ovakav način pokušavate da budete drski i bezobrazni prema nam. Obesmišljava izbore, sve živo, Vučić dobio milion i pol glasova više od... Apsolutno, onda kažite lepo da želite da imate kvislinšku vlast, izvolite okupaciju, neku namesničku, nije važno. I u redu, da znamo na čemu smo. Nemojte da nam pravite ovakve više teške situacije, jer kako da uvedete sankcije Rusima? Zašto da uvedete? Jel imam Facebook? Jel imam Google? Jel imam Netflix? Jel ja mogu na to da im uvodim sankcije? Jer mi imamo banke neke, pa sad mi na bankarski sektor uvodimo sankcije Rusima. Ali negdje je pitanje interes Srbije kao takav. Pa interes Srbije je da ima odlične odnose sa svima. I mi želimo svako da ovde investira i da se ovde opođuje svačiji kapital. I da ovde investicije dolaze. Upravo su tu pretnje u ekonomskoj sferi, povlačenjem određenih investicija. Ostavite ljudi nas na miru, pustite nas. Mislim, nismo učesnici tog rata, niti nas taj rat interesuje. Nismo mi nešto izazivali. Svakog prijamo, kogod ovde dođe, i Rus i Ukrajinac, i dobro došao i nahranimo ga i može ovdje da ostane kako god. Nemojte, ljudi, da se ponašate tako drsko prema Srbiji. Stvarno nema nikakvog smisla. Dobro, mogu još tema pred nama. Moram da vas pitam, ovi mediji izveštavaju. Kažu, suprga vam je opljačkana juče ispred vrtića. Šta se to desilo na Banjici? To je vrtić kod ovih pesu. Dobro, mislim... Neprijatnost, jel tako? Pre par godina vam ukrali auto, sada razbili šofa šajbu. Čemu se radi ovde? Osjećate vi ugroženim? Ma ne, mislim, ajde sad, malo bez veze o tome da pričam, ali jeste, to je... Ne mogu da izbjegne da ostane. Neprijatna situacija. Inače, naselje gde živimo, to je 500 litera na Banjici, je poprilično, ajde da kažemo, gde su ti velike soliteri, uvek imate problema, posebno i zbog te pijace koja je tamo, koja je sve i svašta dovukla, ali zaista imamo muku i problema, te puno ljudi koji su narkomani, nažalost, krenuli u drogu, imate puno, nažalost, alkoholičara. Ubistava razne. Da ne govorim, imate ubistava, imate svega i onda veoma često se dešava da se ljudima tamo
obijaju automobili, skidaju točkovi, napadaju se žene, skidaju se nakit. To je onaj takozvani sitni kriminal i dosta su se ljudi osjećaju ugroženim. Ja sam, eto, drugi put već doživljamo neprijatnost. Juče supruga bukvalno ispred vrtića odvela je decu do vrtića za 5 minuta. Dobro. Došao čovjek i razbio je automobil i ukrojio je stvari iz automobila. Zamolio bih samo prosto da se pojačaju patrole, jer imamo ozbiljnih problema kao čitavo nasilje. Ovo, nažalost, nedavno je bilo i ovo jedno ubistvo. Zamolio bih prosto da se pojačaju patrole, da rad policije bude jači i da se to koliko toliko suzbije, jer stvarno se osjećaju građani prilično ugroženo. Na svu sreću deca nisu bila u kolima. Pa na svu sreću, za tih 5 minuta dok ih je odvela do vrtića, eto se to sve desilo. Jeste, tačno, pre 3 godine su nam ukrali automobil. Ma mislim, nažalost, nisam jedini kome se to tamo desilo. Dešava se da ljudima skinu skroz točkove. Da im onda, recimo, razbijaju farove, skidaju dijelove automobila. Da ne govorim koliko smo imali tih napada, prosto skidaju vam nakit, džeparoš imamo koliko hoćete, to je zastrašujuće nešto. Taj sitan kriminal zaista bi zamolio da se to suzbije u najvećoj mogućoj meri, jer dosta ugrožava građane. Da, to svakodnevno se susrećemo. A govorite o samo proklonoj ministrima u javnosti, u kolumni, u dnevnom listu Kurir, čitam to, o čemu se tu konkretno radi? Ko je to sam sebe proklamovao? A ima i koliko hoće. Vi kad čitate izjave nekih funkcionera, kad čitate po novinama Vitačeva, vidite se neko nudi za ministra. Ja moram priznati da mi je to tako odvratno. Kao da im je zadnjica zinula da ceo život budu negde u nekoj fotelji, funkciji, oni su bogom dani. Prvo, zna se, ja prvo ne mogu, nikad nisam mogao da razumem, evo ako sam već otvorio temu, nikad nisam mogao da razumem da tek tako kažeš hoću da budem ministar. Znate, u ovoj zemlji su nekada bili ministri poput, ne znam, Stojadinović kao predsjednik vlade, Laza Paču. To su ljudi koji su imali neki kredibilitet, koji su imali tako znanje, poštovanje. Sad ti kažeš hoću ja budem ministar. Pa znaš ti šta znači da budeš ministar? Ti sposoban za to. Da li si svesna šta znači voditi resor? Nekom zavisi život od tebe. I ti kaš, ja ću budem ministar, ja sam zaslužio. Po čemu si to zaslužio? Jesi prošao neku obuku? Prvo, ja sam veliki protivnik određivanja ministara. Naravno, to je politička funkcija. Dobro, naravno. Znači, to je politička funkcija i svaka stranka koja pobedi ima pravo da odredi ministar. Ali taj za kog se određio da bude ministar, po meni, ako ga već pripremaš, treba bi da ide bar jednu godinu dana na neku vrstu obuke. Da ga pripremaš da uđe u vladu. Pa onda tek tamo da sedne. Da on zna šta je resor. Tako je, da zna šta je državna uprava. Da zna kako to funkcioniše. Ne ovako, kaže, ja hoću da budem. Pa onda, ne znam, idu malo poko nekog ambasadora, pa da mu ambasador obezbedi da bude ministar. Ja sam ovde veliki pristalica. S obzirom su teška vremena. I rat Rusije i NATO je taman takav da sad svako želi u nekoj zemlji da ima svog kadra negde. Svako ko radi za bilo koju drugu državu da se proglasi za veleizdajnika. Čime da radiš za Srbiju. I da bude uhapšen. Da bude uhapšen. Zato što to je izdaja. Ko si ti da radiš za Ameriku? Ili da radiš za Francusku? Ne, za Rusiju. Sti normalan. Čitam pre neki dan, na YouTube-u sam pratio, pa sad ide, navodno povika, stvarno ne znam o čemu se radi, navodno ide priča kako Vučić čisti proruske kadrove po vladi i bezbednostnoj informativnoj agenciji. Ne znam što se tamo dešavalo, otko znam, gledao sam neki YouTube i kaže, strašno čiste se proruski kadri. Pa čekaj, si ti normalan. Kako možeš da budeš proruski kadar, a da budeš u vladi Srbije ili da budeš u bezbednostnoj informativnoj agenciji? Kako možeš da budeš proamerički kadar i da budeš... Si ti lud, bre. Da se to postaje ili kao proamerički kadar ili ruski udeš? Ne, to je išla kritika prema Vučiću. Ste vi ljudi normalni. Ti ima budeš, bre, prosrpski kadar. Ima da radiš za Srbiju, bre. A ko radi za drugu državu? Ti si veleizdajnik. Ima da budeš uhapšen. Zato što je to izdaja zemlje. I to, ja se nadam da će ova vlada sada biti sastavljena tako, se biraju srpski kadrovi. Pa ćeš ti da pogineš za svoju zemlju da radiš. I u njenom interesu. A ko se primeti da radi za Amerikance, da radi za Nemce, za Ruse, ideš u zatvor. Zato što to odgovaraš po krivičnom zakoniku naše zemlje. To izdaja zemlje. Kako može da ti padne na pamet? Da radiš u bezbednostnoj informativnoj agenciji, koja je služba, koja treba štiti interes ove zemlje na sve moguće načine, da ti radiš za drugu državu. Pa ti si špijun onda. Ti si špijun. Zamislite sada, recimo, u BND, u Nemačkom, kažu, sram bilo, ne znam, Šolca, čisti BND od... U srpski kadrova. Da li ste vi svjesni šta neko ovde radi? Prema tome, ova zemlja ili će da ima srpske kadrove,
koji će da radi u interesu svog naroda, u interesu svoje zemlje. I ljudi, nemojmo da se šalimo. Nikakvi ni proruski, ni prokineski, ni profrancuski, nemački, američki ne mogu da budu vladi Srbije, niti u bilo kojoj službi naši. Prema tome, to mora da leti, da se pohapse ukoliko se sazna da rade za neku drugu službu ili drugu državu i da im se sudi za špijunažu, da im se sudi za ugrožavanje interesa ove zemlje, znači apsolutno po krivičnom zakoniku da se nađu pred sudom. I dosta više sa tim. A ti koji idu po ambasadama, pa očekuju da ih neka međunarodna organizacija ili ambasada potapše po ramenima, pa sad će to Vučić da reaguje i to. Ja im lepo poručujem, nemoj džaba se nadate. Nemoj džaba da se nadate. Nećete biti u vladi, posebno ko se samo proklamuje, to je kompletan idiot ko se samo proklamuje, jer to je toliko odvratno i grozno da nemam reči. Prema tome, molim lepo, ova vlada, pošto mi moramo da vodimo račun o srpskim interesima, vlada će biti srpska vlada. Isključivo srpska, bez proameričkih, bez proruskih, bez bilo čijih kadrova, samo srpske kadrove će biti. Boga mi, bit će interesantno kada se bude razgovaralo o vladi Srbije. Da, to još. Tako bi trebalo i tako mora da bude. Biće interesantno. Hvala puno. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Što ste došli k nas u gosti, odvojili vreme, vidjet ćemo se mi još.